Danas će u Centru za socijalni rad biti održana jedna edukacija za profesionalce, sve zaposlene iz Centra za socijalni rad, Pirot, ali će tu biti prisutni i naše kolege iz okolnih centara. Biće znači negde oko 20 učesnika, kažem, iz okolnih centara, gde će se uraditi, odnosno prezentovati smernice za postupanje Centara za socijalni rad u organizovanju pomoći i podrške porodicama u slučajevima postojanja rizika od izmeštanja dece. Vidite, ovo je jedan predugačak naziv, ali uskoro se otvara poglavlje 23 i poglavlje 23 je jako značajno za nas jer obavezuje i državu i sve ustanove koje rade jedan deo poglavlja, obavezuje sve ustanove koje se bave zaštitom dece da moraju striktno da vode računa o van institucionalnoj zaštiti dece. Ja moram da kažem da Centar socijalni rad u Pirotu je znao ovo malo ranije, da ne kažem da smo mi prepametni ili smo neki gledalci u budućnost, ali mi smo, znači, broj dece u institucionalnom smeštaju smanjili na najmanju moguću meru. Kod nas je taj broj, znači, jednocifren i mi, broj dece koje su u institucionalnom smeštaju, gde su to? Samo deca, znači, u ustanovama koje se brinu za decu ometenu u razvoju. Znači, to su teške kombinovane smetnje koje ne mogu prosto da, sa kojima ne mogu da se izbore ni hranitelji, ni prirodni roditelji, tako da prosto moraju da imaju 24-časovni nadzor i brigu institucije i profesionalaca koje su zaposleni tamo. Znači, oni najteži slučajevi čija je u ustanovi opravdan boravak. Danas ćemo, kažem, mi imati ovu edukaciju gde će... Koji je organizator, koji je edukator, ko dolazi? Edukator je Republički zavod koji, znači, i sa svojim profesionalcima dolazi ovde i koje će, znači, da nam pruži tu pomoć i podršku za dobijanje određenih smernica i instrukcija za pravilno postupanje. Svako novo saznanje, svaka nova, da tako kažem, informacija je veoma značajna. Ovo je takođe deo projektne priče u kojoj učestvuje, znači, Ministarstvo rada, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja. Takođe učestvuje i UNICEF, jer priča je jako značajna za one centre koji imaju problem sa većim brojem dece koje imaju u institucionalnoj zaštiti. Kažem, mi smo tu dobri. Srećom, to kod nas nije... Nije izraženo i borit ćemo se da bude tako, jer je najbolje odrastanje deteta u prirodnoj porodici, u svojoj porodici. Da li se radi o zdravom detetu ili se radi o detetu koja je ometena u razvoju, koja ima kombinovane više struke smetnje. Ići ćemo na to da razvijamo usluge lokalnog karaktera koje će se baviti, znači, decom koja imaju određenu vrstu invaliditeta i, znači, ići ćemo na razvoj takvih usluga da pomognemo porodici da izađe sa ovom teškom problematikom i da deca ostane u porodici. A gde su oni smešteni kod nas konkretno? Mi imamo Sremčicu, to je ustanova u Beogradu, u Kulinama i, znači, to su... Znači, naša deca odavde idu tamo? To su, znači, ustanova na teritoriji Srbije koje primaju decu sa smetnjom u razvoju.